U ovom filmu ćemo se udubiti u izučavanje objekta kao što je grupa Active Directory Windowsa 2008. Važno je istaći da ovaj film podrazumeva znanje iz prethodnih filmova o samim osnovama korišćenja grupa. Ovde se udubljujemo. Dakle, kada pravimo nalog grupe, treba da shvatimo da postoje dve vrste grupa, Security i Distribution. Evo prozora pravljenja nove grupe. I ovde sa desne strane imam izbor da navedem tip grupe koja mi je potrebna, Security ili Distribution. Grupa tipa Distribution je namenjena zajedničkoj organizaciji korisnika sa nečim zajedničkim. Cilj takve organizacije je red i lakše slanje pisama na adresu cele grupe tih korisnika, a prava i dozvole se ne mogu dati takvoj grupi, za razliku od vrste grupe Security. Na grupu tipa Security mogu se stavljati dozvole i prava. Prava korišćenja nekih printera ili nekih fajlova ili određenog foldera sa zajedničkim pristupom. Uopšte, radi se o pravima na neki resurs mreže. Takođe, toj grupi se mogu slati pisma. Dakle, Distribution je samo za slanje mailova. Security pak omogućava i da se šalju mailovi i organizuje uređenje i daju dozvole korisnicima u toj grupi. Neko će verovatno pitati zašto nam je onda potreban Distribution ako Security radi sve isto i još i više. Ali važno je shvatiti da u Active Directoryu delimično želimo da nešto bude samo za određeni cilj. Pažljivi smo, sve ograničavamo, da tako kažem, radi čistoće i reda. Zato je korišćenje grupa Distribution veoma važno i koristit ćete ga često. U principu govorimo o sledećem. Hajde da razmotrimo ideju Distribution grupe. Ako sam odabrao takav tip grupe, razumem da je smisao u efikasnoj organizaciji korisnika i slanju pisama njima. Stavljam sve korisnike u grupu i sada mogu da pošaljem e-mail celoj grupi. To jest, pismo će stići svim korisnicima koji su uključeni u tu grupu. Za razliku od grupe Distribution, grupa Security izgleda malo drugačije. Dodajemo korisnike u grupu i sada isto kao u Distribution možemo da im šaljemo pisma kao celoj grupi, ali takođe mogu da im dajem dozvole, prava za printer, za folder sa zajedničkim pristupom i tako dalje. Da dam takva prava toj grupi. To jest, grupa tipa Security se razlikuje od Distribution time što ima mnogo više mogućnosti. Konkretno zbog toga što grupi mogu da dam dozvole. Veoma je važno razumeti taj princip. Hajde sada da govorimo o granicama primene, o skopovima, o skopu grupe. Kada sam napravio grupu, treba da odredim da li je to Distribution, Security. Da li će ta grupa imati granice primene global ili biti sa skopom lokala, možda i universal.